a svi vakcinalni punktovi u Novom Pazaru u službi su građana koji žele da se vakcinišu. Konkretno u Domu omladine danas je kao i prethodnih dana zabeležen povećan broj vakcinisanih i to je pokazatelj više da je to jedini način da se sačuvamo od ovog opakog koronavirusa. Broj vakcinisanih ovog u odnosu na prošli mesec je znatno povećan i možemo reći da smo dosta zadovoljni, kazala je glavna sestra na vakcinalnom punktu Doma zdravlja Selima Maljevac. Da li je uticalo dolazak ljudi koji rade u inostranstvu, da li je probuđena svest, da možda je uticaj to što je prošao Ramazan, ljude je dosta kočio Ramazan, ali je značajno povećan broj ljudi koji se javljaju za vakcinu. Da naglasim da prijaviše nisu neophodne, da ljudi mogu da dođu slobodno da se vakcinišu. Vakcinacija je totalno bezbolna i svi koji se nisu još uvek vakcinisali treba to što pre da urade. Poruka je naših sugrađana koji su se bez razmišljanja odlučili na imunizaciju. Kako se osjećate? Odlično. Vaša odluka je bila da se zaštitite svoje zdravlje i svojih bližnjih. Normalno. Vaša poruka za one koji nisu još uvek primili vakcinu? Ja mislim da svi treba da prime vakcinu. Ja bih dao preporuku da svi građani koji nemaju neke profesionalne bolesti da učine da se vakcinišu.